Tebi je Janjuš posvetio i pažnju dosta i vi ste u braku još, jel' tako? Da. Ti si mu žena, kao što je Maja i bila u braku. Jeste, pa da, eto, Janjuš je došao, meni je drago, stvarno, Janjuš i ja smo ostali u okej odnosima. Šta nam na stranu, ništa ne pričam, ali nasmejala si se posle toliko vremena. Jesam, da. Stvarno jesi, ti si crkavala juče ceo dan od smeha. Jesam, pa smejala sam se, pošto eto, tih nekih prethodnih dana sam bila neraspoložena. Bože, sačuvaj, nekako, znaš, nisam mogla samu sebe da dignem. Trudila sam se, ali sve je to nešto bilo lažno. Da, Janjuš je došao, baš mi je drago što je došao. Sad ja tebi htjela da dam reč, a ti kažeš, ajde Janjuša pre, on je pre mene. Ja ne mogu baš tako povatam uvek redosled, ali znači ima ustupke. Pa ne, javio se bio da prokomentariše. Janjuš je stvarno ušao sa nekim, da kažem, dobrim stavom ka meni. Dobro, on te hvalio i napolju dosta. Pa nešto mi je rekao da me kačio na story. Jeste, da, i pružao ti je podršku, stvarno. Da. Eto, Janjuš, kada priča to, ti si moja zakonita žena, ne znam, jao, kako si mi lepa, eto, ti si mene prevarila, ali nema veze, mislim, ja znam da se on to zeza i šali, ja se uvek nasmejem, šta god da mu treba, naravno, ja ću mu dati, možemo da popijemo kafu, da popričamo, pa ne, mislim, od hrane, Mićo, ili nešto, čovek nema ništa, došao je, nije ni bila prodavnica. Dobro, ima on rezerve, podgojio se. Tako da, eto, okej smo, u dobrim smo odnosima, nemam potrebe da se svađam sa njim, niti nešto da ga izbjegavam jer sam slobodna devojka, ja ovdje mogu sa svima da se družim. I mi šminkaš se i opet si malo dobila boju. Dobila boju. Jesi stvarno, sada već po njega ne znam. Da. Da. Tako da, imaću normalnu komunikaciju sa Janjušem kao sa svima ovde. Naravno, nije sad meni isto. Kad pričam s Janjušem, ne znam i s Adamom. Janjuša poznajem duže. I kažem opet, došao je sa nekom pozitivnom energijom. Jako mi je drago. Mislim da će se super snaći u ovom realitiju. I stvarno ovog puta želim da ostane do kraja. Da ne napravi neke gluposti kao što je napravio prošle sezone. Neće. I eto, ne znam što da kažem. Ništa, to je to. Hvala, Aleksandra. Janjuš, ajde da čujemo tebe. Čuli smo Maju, Aleks. Ja bi sad podigla i Sofi i Unu. I ovo, da ne nabrajam. Ali da čujemo tebe. Kojim si... Došao si u miru, tako si rekao. Dobroveče. Dobroveče. I rekao si da... Tačnije, ti i Filip ste opravdali vaše prijateljstvo s polja. I videli smo te i na čestici. Nekako delo je da nisi došao da uklizavaš, što se kaže, ili ipak jesi? Ne. Nisam došao da uklizavam. Niti bi to radio, opet ću reći da mi je malo žao što nećemo biti, ajde da kažeš, opet onako kako sam ja planirao i kako sam pričao prije realitija, kako treba da funkcionišemo, možda ja i on i u realitiju, ali eto, on po meni je napravio jednu grešku, nije on nije ni mali, niti bilo šta, pa je opet ušao u taj odnos sa Majom. Kako ti deluje njihov odnos? Pa loš. Loše delujem, iskreno, ne mogu da lažem, loše deluje i meni, loše deluje i njegovim, loše deluje i našim nekim zajedničkim prijateljima. Pričam samo kako jeste, loše deluje. Ne mogu da kažem da je bilo šta dobro u tom odnosu, to je jedan nezdrav odnos koji nikad neće biti dobar i jednostavno to je samo iz onako otaljavanja nečega što je ružna neka slika o Filipu gdje nije trebao to da opet ulazi u taj odnos, ali šta da radiš ti, nema tu, ja sam 100 puta rekao neke stvari, nisam trebao, pa sam uradio. Pa si radio. Naravno, ne mogu ja... Svesno, bio si u nezdravom odnosu i ti isto. Ja to razumijem, ja samo kažem onako kako ja mislim. Tako da, eto, reću samo tu jednu stvar, Maja je malo prije rekla, prvu rečenicu, svako ovde... pokaže, ne znam kako reče nešto, pravo lice, svako ovde se... Tako, kako? Svako govori o sebi. Svako govori o sebi. To je jedna rečenica koju je ona rekla onako baš pravo. Šta je ona rekla o sebi? Pa ne znam, ne bi da komentariše puno, ona tu odmah kreće. Pa tako mi deluje da na to vraća. Ona, njoj odmah, ona ne bi odmah sa mnom bila, ona ova, dobro, okej, ne bi. Nema potrebe da, a ko bi? Znaš ti, kao da sam ja došao da budem sa njom, pa ona kao, odmah da, ja kao ne bi da budem sa njim. Hvala Bogu da ne bi. Normalna osoba tako razmišlja, normalno da ne bi. Znaš, tako da
Ja sam već pri ulasku u reality, prije u studiju sam rekao da nema niti ću ja da nešto njih tu, niti nju pogotovo, da ja nešto njoj dobacujem, niti bilo šta, to ne dolazi u obzir, niti ću to da radim. Vidim, baš je hvališ. Niti me to zanima. Kaže, Jelena, vidim, baš je hvališ. U smislu da indirektno je ti prozivaš, jesi na to mislila? Da, zvuči kao ljubomoran muškarac. On je bio dve godine stariji od Filipa i sad on kao loše priča. Već sam ti rekao da si jako loš reality igrač postala. Dobro, ko si ti da mi to kažeš? Janjuš. Nisi ti meni dao dva telefona, nego narod i region. Ne mogu s tobom da se prepirem. Pa ne možeš. Posle onog kad ti je Marija rekao puši ovde, a ti nisi odreagovao, nula reality učestva. Tako da, Ivana, pričat ću sad malo samo o nekim još situacijama. Tu si podigla Aleksandru. I poklone bebica mi je otkrio da znaš kako, mnogi će reći sad, znaš kao ja. Da, rekao mi je da mi je doneo neku majicu i dao mi je upaljač. Da nije Bobana Nikolovka. Reći će, da. Reći neki ja ćera, Mina, caro, pa ljudi, ja i car, šta smo napolju radili, to ne može ovdje da se prepriča šest dana ćeranji rada. Naprimjer, ja sad sam došao tu, meni je, tu ima, postoji par nekih djevojaka, da kaš koje su mi jako zanimljali, ne mogu da grešim dušu. Aleks mi je jedna od najdražih, to je već, mi smo i u braku i to. Ti je gledaš stru, kažeš, uživo kaže, ti je još tanji. Mi je baš draga. Tako da ćemo se mi družiti, ja sam rekao da ću se ovdje družiti sa svima. Normalno, ako se nešto desi, tu je i Mariah Carey. Koja je Mariah Carey? Maja Kovačević. Maja Kovačević. Ali nekako mi je trenutno, vidjet ćemo ko će tu nekako biti nekako najbolji. Da bude go u gostima. Znam ko ima najviše šanse. Sofija Una. Jesi se uvalio u krevet na kraju? Nisam, Ivana, nisam. Tu sam prešao kod bebice. Dobro, najtvrđe je orak, kažu. Da, malo ću sad ozbiljiti, neću se šariti, to ću krenuti sutra. Ozbiljit ću se malo. Nije meni što sam ja, kako se zove, tu neke stvari i uradio. Ne znam, ja, meni su neke stvari... Ta Maja što su me pogodile za neke druge stvari, to ću vremeno možda, ako bude došlo prilike, objasniti. Možeš i sad, slobodno. Pa nema potrebe, tu sam... Bila je ta neka priča što je ona zvala moju ženu, bivšu, i gdje... Što se smejala na telefon. Što se reka se, pa to je bila ovdje priča, nisam, to je bilo klenje, kurci, palci, da bi posle... Na te... Da to je... Izvini, Ivana, izvolite da kažem vrlo kratko. Da raspravite, što? Pa dobro, povijem. Ja ću da raspravio sam, nemam šta, ali ne mogu, malo neke stvari mi vređaju inteligenciju. Koje? Znaš, to ti ono, neću, pa sve idem u srž. Mislim da je njegovo izlaganje kao što i on, kao individua, jako ironičan. Ja sve to poštujem, ali ja se konkretno njemu stvarno ne obraćam, niti imam nešto protiv njega. Ja razumem njegovu averziju sada prema meni. Očito je bilo za novu godinu kada je došao kakav je pristup i imao meni smešan klip, ovo ono. Znaš, sad je totalno neki drugi stav i ja znam da je to zbog odnosa sa Filipom. Koliko god on tvrdio da nije ovo ono, ja mislim to je Jelena u pravu. Znači, mene baš briga. Ja verujem i niti obraćam pažnju na njega, niti komentarišem. Ako ti do nečeg nije stalo, ti to ne komentarišeš, kaš izvini. Da, mislim, super su, mo želim im sve najbolje, to me ne zanima. A to kao, ba nisu njegove. Da, i nam jašno što je to dao. Pa pokaže da mu je stalo i da mu smeta. Pa da. Čim ovoliko priča o Maji, znači da mu je stalo. Znaš kako, mislim da... Ja ne znam da li sam ja jednom pričao o Maji. Ne, vidi, Ivana, stvarno... Priča o meni, o mom, jaj ti Maji. Vidi, stvarno... Aha, onda on se obraća Maji preko tebe. Da, da. Jel tačno, Janju? Da. Evo i juče, i kad je došao i jutro... Zanisi kad bebica kaže koja budaletina. I danas mi je sjela na krevet i priča mi o Maji. Pazi. Jelena, baš si onako... A šta mi je pričao? Provina si, Jelena. I znam je šest godina i opet o Maji. Znači, jutro da je nije probao. Sad o Maji. I što smo nas da je jajci majke čeka? Mislim da ti neko veruje, Jelena. Pa nas da je, evo, do juče je bilo što nemam dete, ostvari se kao majka. Sad kad se igramo igrice, jajci majke i četiri, to sve, sad to nema. Znaš, odnos se vidi kako smo mi kao osobe. Dobro, da, ne pričamo o vama, sad pričamo o Janjušu i svim njegovim odnosima, ne samo s Majom, ali ono najbitnije. Zašto on dolazi tri puta kod mene da što je kao dobronamerno, da je loše što sam ja reality mama o Maji, jutro smo dolazi na treve da mi to priča, kad je došao to mi kaže, kao moram iskreno ti kažem, je li to njemu tajni zadatak?
nema Janju šta je ni zadatak. Šta je s tobom budalo? Ja sam tako shvatila, 24 sata. Juče ujutru se budim s Janjušem i rečima... Kako sam je upalio? Čao mi, kako sam je upalio? Juče ležim s Janjušem i rečima, jutro zove na krevet i budi me Janjuševe reči. Zašto ti imaj? Hvala, Jana. I onda on nije ljubomora na Filipa i na Maju na taj ovom. Znaš kako? Ćemo i Filipa čuti. Vidi, situacija je stvarno, znaš, mislim, meni to... Ajde da ja, da sam neko ko ne poznaje osobe sa kojima... A što ti ne smiješ ni da pričaš? Pa jednostavno... Mislim, ono kao komuniciraš. Kada vidim da neko nema lepu nameru prema meni, zaista ne osjećam nikakvu potrebu. Misliš da je što? Da nije došao s dobrom namerom? Pa ne, mislim da mu smeta, da mu smeta moj... Samo sekund. Dosadna si, jel? Samo, ne, da dve, tri rečenice, ja ću da sednem, znači... Ovako, mislim da mu je krivo vezano za Filipa i mene, to očigledno. Rekla si da su mu proradili kompleks. Ne, meni jeste krivo. Jeste, meni se ono, ja to Ivana mislim. Ali zbog Filipa. Okej, to on može da... Bravo, istio. Mogu samo da kažem. To mene ne zanima, to on priču može da prosipa ljudima koji ga ne poznaje. On svako koga malo bolje poznaje, veruj mi da zna o čemu ja pričam. Ali ti si malo njega peckala kad je bio Deda Mraz, pokažeš ove gaće, kako si rekla ono, nećemo da razlučimo za sad. E, ali to je bilo dok nisam imala nikakvu relaciju sa Filipom. Dobro. Prema tome, ovaj dok sam u odnosu u kakvom god sa Filipom, ja apsolutno nikakvu priču niti, i na kraju krevi da ne budem u odnosu, prosto ta priča me ne zanima. Sad ga ni ne gledaš kao što nisi smela Filipa dok si bila u srećnom braku sa Bijalom. Ne, sebe, on stvarno nema veze sa ovim, ali hoću da ti kažem to kao sve dobronamerno Filipu, ja ne vidim da Filip i ja pokazujemo agresiju sad. Ja ne vidim da se Filip i ja svađamo, ne znam nija koliko da je u toj neko... A to je što Filip kaže da je on tebe uvjetio pod kontrolu, drugačije ne može. Jesto. Postavljeno da je u pravu, dečko. Jesto. Okej, nama je ovako lepo. Znaš, sad ako me neko to nazgora, ali ja vidim da je potpuno neka normalnija situacija i mirnija sad, okej, da postoje tu možda neka poniženja, slažem se, ali ja ne vidim neki odnos i sad, ako neko voli da je tu sve idealno. Prema tome, te priče njegove, ja stvarno, Ivana, ne uzimam zdravo za gotovo. Jer misliš da će se upetlja u vaš odnos indirektno? Pa naravno da hoće, ne bi navodio mene. Kaže da će se upetljaš u odnos. Ne bi navodio mene kao... Osobu danas najdosadniju broj jedan. Ja sam naveo danas samo osobu koja mi je tako dosadna. Neko kad ti je dosada ne primećuješ ga. Spominjati non stop moje ime kako ja nju volim, Filip nju svi vole. Pa druže, nju ne voli niko. Nju niko ne voli. Nju niko ne voli. Nju nije da ne voli niko. A što si bio s njom? Ti si je voleo. Pričamo sada. Ti si je voleo. A sada. Ja pričamo sada. A Vetinjo sjeda. A Vetinja, ti nemaš argumenta. Pusti me, druže, da nešto izgovorim. Dosad nas i u realiti. Slušiš kao dadilja. Slušiš kao neka... Kao neka mama tamo. Ja s tobom da se raspravljam. Stvarno nemam živaca. Nisi mi... Uopšte mi nisi interesata. Nekad si mi bila interesata. Sad kad si ti porasla dlake ispod pazuha i po rukama i po nogama. Ne mogu da mi budeš interesantna. Majke mi moje rođene. Vidi, to se može da se reguliše. Tebi dlaka prebacuje 16 centimetara. Da, to se može. Nemam snage s tobom da se raspravljam. Totalno si mi nebitan lik u realitiju. To onda me ja voli da... Nekada si bila... Da, dozi kod kreveta. Juče dozi kod kreveta. Tri puta priča sa mnom u tri navrata kao otvara mi oči i onda me navodi kao najdosadniji. Čekaj, što ti dolaziš? A ima pik, on tebe treba da ne konstatuje. Možda njemu smeta da si ti najbolje na domajina drugarija. Tako je, pa 50 učestnika. Što on mora da dolazi kod mene gdje da priča sa mnom ako sam ja dosadna? Dobro, da, ima svoj. Evo, neka mi objasni. On tako je interesantan, neka mi objasni što on kod mene tako dosadni dolazi na kreveta. Da, Janjuša, što ideš kod nje i baš ti je ona pik? I baš meni govori, kako sam onda, a šta će ti s Maja? A šta će ti da je budeš majka? Što? Ako sam dosada. Ja ne idem kod nekog od 50 učesnika ko mi je dosada. Ako je meni Marko MMA dosadin ili bebici, jel ja ću da dođu? Biđeš ti ga ne konstatuješ. Ima takih debila. Dosadne osobe ne konstatuješ. A ne da im dolazi na kreve da sami mi da možeš da prihraš. Ajde Filip da mi se pridruži. Filipa, ostavila sam te. Nije ovo kraj, ali sam tela prvo devojke da čujem. Ja kad svršim, ja bježim, neće dodam skoba. Da li ti kao Maja i kao Jelena osjećaš i misliš da eto on želi da se umeša, iako negdje gledalci smatruju da se vas dvojica opravdali stvarno to prijateljstvo koje ste imali s polja i prešli nakon mnogih tih razmena i tako dalje i očuvali vaše prijateljstvo, nekom to bilo bolesno. Ma ne smatram. Mislim, bolesno, nelogično. Ali ste negdje ostali na kraju drugari. Ne smatram, mislim, i slušao sam ga šta je pričao, bio je vrlo realan.